Pokajte se, Gospodu. Gospodi, pomiluj. Jedni pomolimo se za oglašene. Gospodi, pomiluj. Daj, Gospod, pomiluje. Gospodi, pomiluj. Daj, nauči reči istine. Gospodi, pomiluj. Pokri evanđelje pravde. Gospodi, pomiluj. Daj, mi sajedini svoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi. Da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio da su lica tri mladića i Danila hranjen u Vavilonu semenjem bila svetlija od onih odnegonih u raskoši. Ti sam sve dobri care blagoslovi semena ova sa raznim plodovima i osveti verni koji budu jeli od njega i sluge tvoje prineseše o tebi u slavu tvoju i u čast svetog oca Nikolaja, milikijskog čudotvorca i u spomen onih koje preminuše u blagočestivoj veri ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe onima koje ovo lepo ukrasiš i spome vrši. Daj da se naslađu veči dobara tvoji molitvama prečiste vladateljke naše Bogorodici prisno djeve Marije i svetog oca Nikolaja i likijskog čudotvorca čiji spomen slavimo i svi sveti tvoji jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva Bože naši tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem i presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom sada i uvek ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode Isuse Hriste Bože naš blagoslovi ovaj hleb i ovo vino i si sve svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš blagoslovi ovaj hleb i ovo vino jesi sve svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš blagoslovi i ovaj hleb i ovo vino, jer si sve svakda, sada i uvek ove vekova. Amin. Veliko ime Svete Trojice, Presveta Bogorodice, spasi nas, Gospode Bože naš, ovo prinosimo u slavu Tvoju, čast Svetog Oca Nikolaja, milikijskog čudotvorca. Primi, Gospode, žrtvu ovu nadnebesni Tvoj žrtvenik. Amin. Amin. Svetoga Duha. Priđite, braći i sestre, da slavimo konač. Ove godine nema u domaćina, a za sledeću godinu su se prijavili Veljko Savić i Ivan Stanojčić. Ivan je tu. Evo ga Vlada. Tu je Vlada. Ja ti mučenici, že dobre stradaše stvomaše i vješaše sja. Molite sjako Gospodu, pomilovati sja duša našim. Hvala tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučeniko radovanije, i že
propovjed, Trojica jedinoslušnaja. Trojica je i pujnjeva i njevočevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Gospod imja jemu, jego že veličajuše djevu, blažaju. Svjetako Otca našeg Nikolaja milostive, očisti množestva sogrešeni naši, i nije i pristojimo vjeki vjekovani. Spasi Bože parohiju ovu i sve, savevni narod Boži, amin. Spasi Bože i preosvećenog episkopa našega Justina, amin. Svagda sada i uvek i u vekove vekova, amin. Hristos vaskrse! Vajstvo vaskrse! Hristos vaskrse! Vajstvo vaskrse! Vajstvo vaskrse! U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Draga braće i sestre, blagočestivi, bogoljubivi narode Boži, sabrali smo se danas u ovaj sveti dan na ovom svetom mestu, jer hram Boži je sveto mesto, obitalište Božije slave. Sabrali smo se da proslavimo Boga živoga i istinitoga, koga verujemo i kome se klanjamo i kome služimo, i da proslavimo Božijeg ugodnika, svetog oca Nikolaja, milikijskog čudotvorca, velikog i divnog svetitelja crkve Hristove, koji je živeo u četvrtom veku i koji je iza života bio proslavljen od Boga zbog revnosti svoje u veri, zbog čvrsti nepokolebive vere. Koliko je bio utvrđen u veri, koliko je veru hrišćansku čuvao i držao na saboru, zna se prvom vaseljenskom da je u žaru rasprave sa jeretikom Arijem, koji iznosi pogrešna učenja o Hristu, čak ga je ošamario i zbog toga udaljen sa sabora bio. Ali ga je Gospod proslavljao i za života, a i po smrti njegovoj. Proslavljene su nošti njegove česne, kojima su se hrišćani vekovima poklanjali i celivali ih u gradu njegovome, gde je stolovao u miru likijskome u Maloj Aziji, da bi u 11. veku njegove časne mošti zbog najezde muslimana, Arijana, bile prenete u grad Bari u Italiji, koji je tada bio pod pravoslavnim hrišćanima. On se javio jednom čestitom svešteniku i rekao da bude tako, da njegove mošti budu prenete 1087. godine, 11. vek. I dan danas njegove časne mošti počivaju u ovom gradu u Italiji, braći i sestre. Danas slavimo jedno čudo koje sveti Nikola učinio kada je vratio vid oslepljenom Stefanu Dečanskome, koga su oslepili u borbi za presto, a onda se on obraća svetom Nikoli i sveti Nikola čini čudo, isceljuje ga i povraća mu očni vid. Sabrani danas, braćo i sestre, ovde mi pokazujemo da smo hrišćani, da smo i mi na putu ka Carstvu Nebeskome, da su svetitelji naš uzor i postrek da i mi budemo bolji i da se trudimo u svakom danu i u svakom času života našega da veru hrišćansku držimo, da po njoj živimo, da je svedočimo svojim delima. Ne samo da smo hrišćani na imenu i po imenu, nego po delima. Da vide ljudi naša dobra dela i da proslave Oca Nebeskoga. To je naša dužnost i evo to i svedočimo kad god se saberemo i sabiramo u hramove svete. Nažalost, u ovim danima i ovoga proleća i ovoga vaskršnjega posta i eto još uvek traje ta nekakva epidemija ili kako bi je čovjek nazvao, jedna pošast, ali pre svega, braći i sestre, to je opet nečija zamisao da nas ljude zastraši, da nam ukinu slobodu, a našto nama hrišćanima. Ovo što se događa i što se dešava i u našoj zemlji, u celom svetu je upravo zamisao neki koji žele da ljude potpuno porobe i da ih pretvore u stado beslovesno kojima će lako vladati i upravljati. Ovo je sve smišljeno da se ukine sloboda naša, a hrišćani su, braći i sestre, slobodni ljudi.
Suština hrišćanske vere je upravo sloboda koju nam je Hristos darivao i darovao i daruje nam je svakda i uvek i vazda. Mi smo slobodni ljudi i zato ne treba da se plašimo, jer se uzdamo u Boga, a ne u ljude, kaže Gospod u Svetom pismu, u Starom zavetu, neka je proklet čovek koji se uzdao u čoveka. On samo ponavlja ono što su ljudi iskusili u životu, da se ne treba uzdati u ljude, jer su ljudi kvarljiva roba, što bi rekao naš narod, nego se treba uzdati u Boga živoga i istinitoga, njemu služiti, njemu se klanjati i njega verovati, njemu se moliti i za pomoć i uteku i ozdravljenje i lek i za svako dobro, jer sve od Boga biva i sve je to dar Boži što mi primamo. Ovaj svet koji nas okružuje, koji gledamo, ovaj prelepi dan danas, pogledajte oko sebe i vidite i ovo nebo i ovu šumu i ovo drveće i ove ptice koje pevaju, sve je to dar Boži, sve to Bog premudro stvorio, ustrojio i sazdao i nas ljude postavio da budemo gospodari, upravitelji toga sveta. A mi se izgleda ne znamo vladati tako, nego hoćemo da se postavimo iznad Boga, pa hoćemo onda da mi gospodarimo na svoj način, po našoj sujeti ljudskoj, po našem egoizmu i onda evo vidimo u što se svet pretvara. Mi hrišćani da se ne plašimo, da se ne strašimo, da se ne bojimo, braći i sestre. Sila Božija je to što nas drži i održava u životu. Bog je svojom ljubavlju nas prizvao u postojanje i ako nas je pozvao i prizvao u život ovaj zemaljski, on je to učinio radi nebeskoga, neprolaznoga. I zato se ne treba plašiti nikakvih priča i ovo što se dešava. Svako od nas doživeće čas smrtni. Smrt će doći po svakoga od nas i ne treba mi da se plašimo nekakvog virusa, nego da živimo hrišćanski, vrlinski, da činimo dobro, da se po tome prepoznamo i prepoznajemo kao braće i sestre, da ljubimo bližnje i sve one koje nam je Bog dao, da sa njima poživimo, da svedočimo ljubavu svoju hrišćansku veru i da se tako spasavamo. Neka bi bio blagosloven ovaj dan kad smo se zabrali, verovatno bi da nije toga straha kod mnogih ljudi, bilo nas ovdje mnogo više, ali neka Gospod molitvama Svetog Nikole, čudotvorca, neka učini čudo, neka odagna taj strah iz naroda našega, da se ne plašimo, braći i sestre, nego da živimo slobodno i da tu slobodu čuvamo, a čuvamo je tako što smo hrišćani i što smo članovi crkve Hristove. Na taj način jedino možemo sačuvati slobodu koju nam ne mogu oduzeti vlastodržci i moćnici ovoga sveta. Neka bi bio blagosloven dan i neka Gospod blagoslovi ovo selo i parohiju našu i sam rod naš srpski pravoslavni, gde god da su naši Srbi, gde god žive po svetu i u rasejanju i u našim zemljama, na Kosovu i Metohiji, u Crnoj Gori, vidite šta se događa, pratite i čujete i slušate, mada je mnogo i raznih vesti koje nisu tačne, ali vidimo stradanje hrišćana, stradanje i u Crnoj Gori i na Kosovu i Metohiji, da Gospod osnaži sve i da da snage svima da izdrže i veru sačuvaju i po njoj žive, da se i oni ne plaše, gde god da su, da ih Gospod sačuva i spase od onih koji žele zlo crkvi Hristovoj i hrišćanima. Uzdamo se u milost Božiju, ljubav Božiju i molitvama svetih, svetitelja Božji se preporučujemo da se oni za nas mole pred prestolom Božjim i sveti Nikola i svi sveti i sveti iz roda našega, na čelu sa svetim Savom i ostalim svetiteljima iz pravoslavnog srpskog roda, da nas njihovim molitvama Gospod sačuva i spase, jer po našim zaslugama ne možemo ništa dobro očekivati, ali se uzdamo u milost svetih predaka naših, u njihove molitve, da Gospod njihovim molitvama i nas spasi i sačuva, jer smo mi potomci njihovi, deca njihova, i to ne treba da zaboravljamo. Neka je sredstva slava danas i naše ovdje sabranje na ovom svetom mestu, da se sabiramo i u narednim godinama, do godine će biti jubilej 20 godina od osvećenja ovoga svetoga hrama 2001. Vladika, episkop Atanasije u ime Vladike Stefana koji je bio boleo, izvršio čin osvećenja ovoga svetoga hrama i to je jedan jubilej koji ćemo, nadam se, proslaviti u mnogo većem broju, da će nas biti mnogo ovdje sabranih na ovom mestu, da ćemo sa radošću
kao što smo i do sada činili, jel, sa još većom radošću ovde biti sabrani i da se gledamo licem k licu, jer to je, braći i sestre, ono što donosi radost, susret sa bližnjima, to nas ispunjava. Sada nam zabranjuju da se rukujemo i da budemo blizu, 2 metra kažu da budemo na rastojanju. Kakve su to priče, kakve su to zamisli da ljude udalje jedne od drugih, a čovek ne može da živi bez bliskosti, bez susreta, bez zagrljaja, bez dodira bližnjega svoga. To je nešto što nas ispunjava i što nam radost donosi. Da se zagrlimo, da se vidimo sa one koje volimo. Nisu to samo naši najbliži članovi naše porodice, naši bližnji su i svi oni koje mi susrećemo u životu, prijatelji naši, i hrišćani pre svega pravoslavni. I mi smo onda tada tek ispunjeni punoćom života, kada možemo da se zagrlimo, da se vidimo, da popričamo, da vidimo, da se gledamo oči u oči. To je ono što donosi radost i punoću života. A to nam sada uskraćuje. Vidite kakva je zamisao onih moćnika koji žele da zagospodara ovim svetom. A ne dao im Bog ovlasti, nego da ih skrši i njihove zamisli poruši i ne dozvoli im da ostvare ono što su zamislili. A mi da se molimo neprekidno i u svakom danu da nađemo vreme za molitvu u našem domu, da se molimo Bogu živome, istinitome i svetim Božim ugodnicima. Neka je slava i čast vaskrsnom Gospodu, Hristu Gospodu našeme i Svetoj Trojici, Otcu, Sinu i Duhu Svetome. Amin. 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 Imati kratak program. Ove godine do škole ne rade, pa učiteljice nisu došli, ima dece koje su tu. A ove godine je gost na ovom mestu na Kamalju, Ivanovcima, pesnik Dragan Hamović. Dobro nam došao i njega ćemo čuti na kraju, njegovu reč i njegovu poeziju i ono što on stvara. Jer smo od pre već 15-ak i više godina na ovaj dan zamislili da uvek imamo u gostima nekog pesnika. I hvala mu što se odazvao našem pozivu. Christos was jedna mala, volela je mnogo znati. Šta god vidi, ona pita, šta je ovo mila mati? Prevrćići knjigu neku, spazila je sliku malu i na slici decu mnogu, među njima Svetog Savu. Je li mati, ko je ovo sa dečitom što se bavi, što mu ruka desna leti na dečijoj maloj glavi? Reci, majko, ko je, reci, ja tu sliku mnogo volim. Ne znam zašto, a bi često pred njom da se Bogu molim. I moli se, čenko mila, ta je slika Sveta glava, taj što decu blagosilja, to je čeri Sveti Sava. Kraljević je srpski bio, al mu kruna ne bi mila. U životu monaškome duša mu se prosvetila, odreko se sveta blaga, siromašna duh mu traži. Prolazi još svuda on je, da ih teši, da ih plaži. Voleo je srpstvo svoje, da mu škole stoga dao, da ga spase od neznanja,
prosvetoga opasao. Milovan Danović, Šljiva. Šljiva se budi krajem aprila, razvija široka, prebela krila. Na kraju sela uvrgo leti, ona se sprema da poleti. Al zaspi, probudi se tek u junu i oseti krošnju tešku i punu. Klonule povijene grane se muče, krive se stabla ko voz redvuče. U junu posed na zemlju sruši, a šljivi ko da vakne na duši. Oskoči krošnja uvis, ko da je pobegla iz neke zagušljivo odaje. Tako prespava jesen i zimu, tiha zagleda na udaljinu. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno, da ga bićem celim, uistinu ljubimo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, na zemlji u telu hodimo, u duhu živimo. I Boga slavimo, njega molimo, za nebesko carstvo bitku bijemo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Mi smo deca neba, Oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Utehu i snagu, radost istinu, ljubav, veru, nadu, jer on je uvek tu. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Ne damo svetinje koje slave Božje ime, ne damo svetinje jer su naše odavnine, ne damo svetinje, naši preci su i digli i sa njima do nebeskog carstva stigli. Svako bira kom će carstvu da se pokloni, da li će Bogu ili đavolu večno služiti. Niko sreću ne nađe u tuđoj nesreći, niti onaj ko se rugo Božjoj svetinji. I silatane da nebo prekrije, neće biti jača od sile Božije. Ne damo svetinje koje slave Božje ime, ne damo svetinje
jer su naše odavnine, ne damo svetinje. Naši preci su ih digli i sa njima do nebeskog carstva stigli. Karafile, pleme moje, karafile, pleme moje, još da mi je seme tvoje, ja bi znala gde bi svala, ja bi znala gde bi svala, mom Dilberu pod penđere, moj dragi će uzvisati, moj će dragi uzvisati, dolo zemlje, gordo neba, zemlje, gordo neba, Bogu će se dožaliti, Bogu će se dožaliti, na će sastaviti, nas dvoje će sastaviti. Regnala je Malka moma, studena bistra voda, trenala je Malka moma, za studena bistra voda, a Ergenin posle sledi, posle sledi vjarno moli, a Ergenin posle sledi, posle sledi vjarno moli. Stoji počagaj, Malka mome, kaluli mam zapravene. Stoji počagaj, Malka mome, kaluli mam zapravene. Šefi kaža, emna duma, emna duma, vjarna duma. Šefi kaža, emna duma, emna duma, vjarna duma. Sedna lisa, duma lisa, ga videli mrkna losa. Sedna lisa, duma lisa, ga videli mrkna losa. Mrkna losa, mrak panalo, mesečinka rog izvila. Mrknalo sa mrak padnalo, mesečinka rog izvila.
zaista mi je izuzetna čast da evo već dve decenije ovde na ovom našem Kamaljskom Parnasu pozdravljamo pesnike. I počet ću zapravo parafrazirajući misao našeg trenutno velikog mislioca Mila Lompara, koji kaže da velika misao hrišćanstva počiva na veri. Na veri koja je tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo. I onda se nameće pitanje, a čemu se danas na ovaj sveti dan okupljeni na ovom našem Parnasu nadamo? Možda da ćemo, sabirajući se, uspeti da dosegnemo svetlost pri kojoj se može pisati, saznavati i voleti. Tako je rekao Milovan Danojlić u jednom svom zapisu, manifestu još davne 1957. godine. Možda će nas spasti reč ako nas ta ista reč ne ubije. I možda zato dolazimo iz učmale doline ovde na brdo i prizivamo sebi lučonoše vremena, ali i čuvare prošlosti brez koje nam nema ni budućnosti. Upravo zato danas je sa nama naš uvaženi gost koji nam dolazi poreklom zapravo iz iste Žičke eparhije, iz Kraljeva, jeli rodom, pesnik, esejista, kritičar, urednik časopisa, nekadašnji urednik časopisa Povelja, nekadašnji upravnik Narodne biblioteke Stefan Prvovenčani u Kraljevu, nekadašnji urednik Zavoda za udžbenike, saradnik Instituta za književnost. Jedna vrlo bogata biografija i ovo svakako nije sve. Dragan Hamović je čovek koji za sebe kaže: bio sam u vlasti jezičke vatre i magme, nepoverljiv prema iskustvu koje se može iskazati običnim rečima, pa sam tražio neobične i zgušnjavao ih u zadate okvire. Deklariše se kao pripadnik lirske familije, određene svojim padom u maternji jezik i orfejskim silaskom niz prošlost i sećanje. Kako sam kaže, zadugo mi je poezija zadavala priličnu muku, ali i obavezu i razgorevala unutrašnju borbu. Lirski sam nemeo godinama, a ono što sam uspeo da izborim, procedih u 20 pesama. U svom prvencu, Markovi ruge, 1992. godine. Nakon toga, gotovo deceniju mu je trebalo da dođe do svoje nove pesničke zbirke koja je izašla 2007. godine, kada je objavljena matična knjiga posredstvom govora koji je godinama, kako kaže, baštinio i iskustva koje mu je donela očeva smrt i rođenje sina prvenca. I zatim se nižu zbirke. Soneta 2012. godine pod nazivom Žeženo i nežno, zatim rukopis Zmaj u jajetu 2013. godine, 2016. godine objavljena knjiga Meko jezgro, zatim tiska, pesme i zapisi, pa onda Bežanijska kosa, pesme i venac malih priča. Tu su i brojne knjige eseja, zapisa, kritika, studija. Dobitnik je i brojnih nagrada. Nagrade Milan Bogdanović za književnu kritiku, nagrade Srpske akademije nauka i umetnosti, Zmajevog pesničkog štapa, zatim nagrade Đorđe Jovanović, Zmajeve nagrade Matice Srpske, oktobarske nagrade grada Kraljeva. 2020. godine, dakle ovoj tekućoj godini, izašla je u okviru Srpske književne zadruge knjiga pod nazivom Lik sa Limesa. I dok se u nekim svojim ranijim knjigama bavio prošlošću, u ovoj knjizi srećemo čoveka koji se sabira i oduzima pred svojim 50-im, čovek koji je na udaru i teži da se izmesti, ali omeđen
motiv limesa dominira u ovoj knjizi i sapliće ga sa svih strana. Danas će nas povesti u neke od svojih stihova koje smo možda čekali da se sa njima susretnemo i da ih prepoznamo. Radujem se i drago mi je što je danas sa nama, a nadam se da ćete i vi u njegovim stihovima negde prepoznati sebe. Časni oci, braće i sestre, dragi Ivanovčani, svečari i gosti. Izuzetno mi je drago što mogu da vam se obratim sa ovog mesta u hramu koji je podigao pesnik od koga sam mnogo učio i od koga se zaista moglo mnogo naučiti, a aktivan je i sada i širi i nama i sebi horizonte. Za ovu priliku, da ne bih suviše dužio, pošto trebalo bi da progovorim nešto saglasno mestu i danu, a i da vam predstavim nešto od svojih stihova i za odrasle, a i za decu, a i neki stihova koje komentariš upravo ono o čemu je besednik malo pregovorio. Tako da želim da vam se obratim sledećim rečima i da poželim da nam je sveta ovaj praznik koji podseća na poshumnu slavu svetog Nikolaja Čudotvorca, a proslavljen je od istoka do na zapadne strane. To je ipak naš sveti Nikolaj zaštitnik, mada je rođenjem Grk i mada ga Rusi osobito štuju. Vaseljensko svetilo, pravilo vere, primer krotosti. Nikolaj, pobednik nad sobom, nad ljudskim slabostima. Naš je jer oličava sve vrednosti do kojih nam je stalo, makar ih retko dosezali. Naš je taj zaštitnik putnika na kopru i moru, jer se ovaj rasejani narod od nevolje i potrebe naputovao u nakrst svetom i još uvek to čini. Naš je jer oličava iskrivenu, a delatnu brigu za sirote i potrebite. I pravdoljublje, i borbenost, i otpornost. Pa kad nema druge, što je već rečeno i znano, kad razlozi ne pomažu rasprama, a retko pomažu i dan danas, i snagom desnice brani istinu svoje vere. Liči na sve one naše velike i mnogotrpne očeve koji su bili i ostali spremni na svaki podvig, čuven za života, još čuveniji nakon zemnog veka. I ovaj koji vam se obraća pripada onoj množini i većini Srbije što od Merlikijskog Čudotvorca pod kraj godine naročito moli blagoslov za svoj dom. To je ona Srbica koja se čudotvorstvima, vidljivim i nevidljivim, održala i održava uprko svemu što bi da je poništi, ne samo okolo nas, nego i u nama, a u nama naročito. Dela liče na svoje tvorce. Ktitor ovog hrama je davni begunac iz svoga zavičaja i zreli povratnik u taj isti zavičaj. I za jedno i za drugo imao je jake razloge. Željan novih i širih vidika obreo se najpre u prostranstvu našeg Beograda, a odatle je dospevao širom sveta, širom otvorenih očiju i duha. Kako je više saznavao o toj širini velikog sveta, sve su mu više značila njegova zavičajna saznanja, škola ove plodne i zahtevne zemlje kojoj se vraćao. Sa zavičajem se i raspravljao,
preganjao kao što se spori svoj sa svojima. Hteo je da bude bolji, da svi budemo bolji, da bolje mu težimo. I mada je kao književnik stvorio obiman, nerukotvoren spomenik, književno delo koje čini i vrh i savest našeg doba i roda, napokon je kao krunu svoga dela, uveren sam, dospeo da na rodnom bregu sa koje se vidi divota Srbije, podigne ovu svetinju zajedno sa svojim trudoljubivim meštanima. Znao je onaj što je rođen u porodici zemljodelaca da valja nešto ostaviti i rukotvoreno, opipljivo i na korist opštiju. Promislenost izbija iz pesnikovog svedočenja da je nakon predstavljenja roditelja zatekao nedirnute i naslagane, nepotrošene novce koje im je redovno godinama iz tuđine slao u srbijansku oskudicu. Ostvarila se tako ona narodna reč da ko majici daje, kao da u crkvu daje. Njihova čuvarnost i skromnost ugrađena je u ovaj hram isto koliko i volja ktitora i rad graditelja. I to je nauk ovog mesta i ovog vidika, na početku i na kraju veka, da bude svetinja. Ne dajmo svetinje, ponovimo, kao što smo i malo pre sa našom dečicom pevali, ni one rukotvorene, ni one duboko u nama, dok nas ima i gde god nas ima. Jer ko ne mari za svetinje, ne mari za sebe samoga i sam sebe svodi na nulu. Na mnoga leta slavili i okupljali se u ovoj svetinji kao u zajedničkom domu. A sada i težeći da ne dužim, i pokoja pesma koju sam najavio. Neka prva bude Nikolaj, upravo posvećena svetitelju čiji praznik danas slavimo, a u kojoj je utkana slika, kako bi se to učenije reklo, projekcija nas samih u našeg zaštitnika. Nikolaj, onaj što uporno pomaže ploviti zbiru potomaka po žitejskom moru, nakrcan strpljenjem, otac plahoviti, plamsa u svačijem pregoru i sporu. Otac naš sabrani od kavge nepreza, ispred ovejanih, naspram olakosti. Polaznik je mnoštva sirotih trpeza, za svaku zasedne i prisno se gosti. Oče sveti, čest smo molitvenih sila kojim svedoči se i pečati pismo. Ti nas otelovi, u tebe se zbila vojska nas čestica slabih što molismo. Gradnja kuće više žiče, posvećena jednom mom prijatelju kome je dato da nešto više žiče nasledi dedovsku zemlju za koju je u i onda je u najtežim trenucima za sebe i svoju porodicu krenuo na toj uzvišenoj zemlji kao ovaj breg, a sa žičom u dnu tog brega da gradi od čega je imao kuću. E, to je pesma o tom naporu. S kućom se prosto u zemlju zariva. Grad je. Sam se sav zemljan ogleda. Opterećenja sva zanemariva na visu punom predačkih pogleda. Otima sebe, sebe i dariva. Prvi put ukus od srži okuša, čovek je namera neostvariva sa obavezom makar da pokuša. Za podlogu joj doprema kamena i vremeniti živ oklop drveni. Svom neobliku oblik je zamena,
dok hram se skriven pod bregom crveni, nema kud služi vođen tim porivom nečemu čvrstom i neoborivom. A sad jedna pesma o staroj kući u Ribnici, nedaleko od Žiče, kod bivše kafane Slog, koju pamtim iz detinjstva i još uvek je poluruševna, ali još uvek držeća na svom mestu. Kraj robusnih zidanica kuća napola srušena, kunja jedva se pridržava na dva, tri suva direka, vetrom i vlagom probana, iskušana i skrušena, trula, neupotrebljiva kao narodna izreka. Kuća rumena jabuka, sve do peteljke zglodana, do sahlih, golih semenki iz kojih buknu načeta. Tu kraj motornog brundanja nečemu davnom odana, baš ništa ne potražuje bez kučeta i mačeta. Nimalo ne doprinosi ni poretku, ni metežu, nekad kipuća ćelija porodice i nacije, krovni nagib i zidovi, pukla okna još pretežu u ratovanju gerilskom, a protiv gravitacije. E sada dve najnovije pesme, što bi se reklo taze, podstakla ba malo pređašnja beseda. Pesma se zove Kontakti. Otuđenog čoveka sistem često potakne. Ukini do daljega preostale kontakte. Svi su bliski susreti u osnovi opasni. Od njih stres će porasti, imunitet opasti. Integritet ugroziš pri najmanjem dodiru. Bakterije, virusi bez otpora prodiru. Časkom se pregrupišu nevidljivi rojevi, postajemo ničiji, usamljeni brojevi. Vijuge nam preprane, ruke dobro oprane, osnova su vlastite i narodne odbrane. U sveopštim patnjama ti se nemoj paštiti, sistem svakog jednako štiti i prezaštiti, čovek zgrčen, zaključan, izdiše u osami, nakljukan, nezaražen, još sebe da odstrani. I bilo je dosta pitanja i još uvek se ta pitanja roje. Šta posle svega ovoga? Posle tajne COVID-a, što opseda Bistrije, ništa neće ostati isto, bit će istije. Neće isto ostati, bit će bitno drugčije, nadziraće, brinuće i strože i stručnije. Sloboda je opasna, ljudsko zdravlje premija. Preventivna tamnica bit će otvorenija, uz pregrade kristalne, sa ukrasnim maskama, čisti, nedodirljivi za telesa naspramna. Sistem zdravlja svetskoga delovaće spremnije, još samo da odrede lik nove pandemije. I na kraju za zmajevite junake, dečake, ali i među devojčicama ima zmajica takvih, ja sam napisao, objavio prošle godine i novu knjigu Rođen kao zmaj, pa bih odatle pročitao dve pesme za ovu priliku i zahvalio vam se na pažnji. A kad kažem zmajina, na šta i na koga mislim? To nisu one leteće zmijurine kojih se treba plašiti iz ovih zapadnih filmova, nego to su upravo zmajeviti junaci, otprilike kakvi su bili
naši najveći junaci, jer šta je stvar u, kod srpskih zmajevitih junaka? I kod svakog od nas, jer svi smo potencijalno zmajevi dok se ne dokaže suprotno. Stvar je u tome da zmajevi u odsudnim časovima nadiđu svoje slabosti i njihove snage narastu zarad odbrane onog što treba da se brani. Takvi su bili naši svi zmajevi od Obilića despota Stefana do najnovijih boraca za slobodu i pravdu iz našeg naroda. Evo opisa zmaja i junačine. Izvrsnu gospu zmaj prelep zanese. Zanos je stiska, prosto oduzme se. Ako i zmaja slatka jeza trese, kad jedno drugom naprosto se dese, dođe do divne, eksplozivne smese. Putem složenog ljubavnog načina, ljubav je glavni začin od začina, rađa se potom i zmaj junačina. Brani od pljačke i otimačina, zavojevača i ljudskih splačina, podlosti laži i podmetačina, od prostakluka, to jest prostačina, sve to podnese tatina zmajčina, narodna nada, lepota majčina. E, takav je i zmaj Branko, samo je, ima neke naročite osobine. Da malo zna da kasni. Zmajevi poleću skoro bez pripreme, zmaju Branku ipak treba neko vreme. Ne razume šta je svima tako sporno, detaljno se sprema, nikad provizorno. Tri put se razvedri, tri put naoblači, dok zmaj Branko bojnu opremu oblači. Sa zmaj Branko se žali, mogli su malko čas boja da pomere, razmotre planove, obave provere. Visoko salama pršti boj užasni. Zmaj Branko ja tu se izvini jer kasni, uskače u borbu početu još juče, preumorne ale tuče i dotuče, zajapuren, rumen od junačke treme, klikne, blago vama što stigoh na vreme. Hvala vam još jednom i srećan praznik. Hvala našem dragom gostu, pesniku Draganu Hamoviću i hvala profesorki Marijani na uvodnoj reči, na njenom predstavljanju našeg gosta, ali vidite koliko je ipak važno da se taj ostvari živi susret sa pesnikom, to je ipak nešto neponovljivo. Hvala i vama svima, braće i sestra. Sada sednemo svi za trpezu ljubavi, kao što to sledi na svakoj slavi, pa i ovoj, kao što je i do sad bilo, da se počastimo onim što smo uspeli da spremimo. Izvolite da sednemo i da blagoslovimo trpezu, a onda će biti prilike za možda još neku reč ili pesmu i tako dalje.